Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo, kao i uvek, govoriti o aktuelnim dešavanjima na našoj političkoj sceni. Moj gost večeras, gospodin Srba Filipović, narodni poslanik Srpske napredne stranke. Dobar večer, dobro mi došli. Dobar večer, Tina. Hvala vam na pozivu. Evo, ja bih odmah da pričamo malo o toj čuvenoj kancelariji za prijem građana pri gradskom odboru Srpske napredne stranke. Vi ste nekako i poznati po tome, postali ste prosto asocijacija na kancelariju kada se pomene vaše ime, pošto često razgovarate sa građanima, dakle nema ljudi koji vi nećete primiti na razgovor. E sad, ono što je bitno, koliko, u kojoj meri vi njima možete pomoći i šta to oni od vas najčešće traže? Pretpostavljam da je to posao možda ili rešavanje nekih komunalnih problema, ali evo, vi nam recite iz prve ruke. Pa meni je drago, smo počeli baš prvo sa tim pitanjem koje ljudi najviše zanima. Jer smo u Srbiji od onih velikih tema političkih došli na to da ljude zanimaju njihovi svakodnevni problemi koje imaju sa nekim preduzećem javnim, neki komunalni problemi, životne stvari. Jer naravno i one velike političke teme utiču na život ljudi, na njihov standard, ali indirektno. Direktno utiču problemi sa kojima se svakodnevno suočavaju. Kad izađu na ulicu, nemaju parking mesto, otpala fasada, neke stvari za koje su nadležne komunalne službe. I to je ono što ljudima utiče na njihov svakodnevni život. Ideja moja je bila, još prilikom ulaska u stranku, da pokrenemo nešto gde ćemo, kao neki političari, biti u komunikaciji svakodnevnoj sa ljudima. Gde će ljudi moći na bilo koji način da nam se obrate putem društvenih mreža, putem nekih kancelarija unutar stranke, na koji god način, ali da se približimo ljudima što više. Prvo kao opoziciona stranka od 2008. do 2012. A od 2012. ili bolje kažem 2014. kad sam ja postao gradski odbornik, da tad na nivou Skupštine grada pokrenemo jednu kancelariju, odborničku Srpske napredne stranke, gde će naši odbornici, gradski odbornici, primati građane sa svih beogradskih opština. I to smo tada pokrenuli kada je šef odborničke grupe bio Aleksandar Jovičić na i moju inicijativu i drugih odbornika koji su za to bili zainteresovani i to je zaista lepo funkcionisalo. I dan danas to funkcioniše. Naše odbornice primaju građani u Skupštini grada i veoma su aktivni po svojim opštinskim odborima i na terenu. Neko vreme se ja praktikovao da sa građanima razgovaramo i na pijacama našim. Neko pijaca je mesto gde ljudi izađu ne samo u kupovinu svakodnevnu, već gde se često čuju neke interesantne priče, gde se čuju neke anegdote, gde možete sa ljudima u opuštenijoj atmosferi da razgovarate, gde to nije kancelarija pa su ljudi uštogljeni pa moraju se obući ovako ili onako da bi neki protokol ispoštovali. Već i da čekaju na red. Tako, da čekaju na red. Prosto tu svi možemo zajedno neposredno ostaviti neku komunikaciju bez tih stega, da kažemo, svakodnevnih. I to je funkcionisalo. Naravno, naši aktivisti Srpske napredne stranke svakodnevno razgovaraju na našim štandovima širom Beograda i Srbije i to je nešto što je jedan vid komunikacije, štandovi i na ulici, na terenu sa građanima. Posete građana, u kući idemo ljudima. Da, vi odlazite, pomožete, pogotovo najstarijim sugrađanima. Idemo ljudima, pa idemo i po selima. Znači, ja nisam sad napravio, kad sam razgovarao baš sa našim predsednikom gradskog odbora, kako, dakle, da krenemo u obilaske Srbije kada je u pitanju osnivanje te kancelarije širom Srbije. Pa je jedna ideja bila da se krene od većih centara. Ja sam onda rekao, pa ajde da propustimo da ljudi kažu gde žele da dođemo. I onda smo pustili ljudima na društvenim mrežama pitanje, evo, mi sad krećemo da obilazimo po Srbiji ljude, kažete vi gde vi hoćete da dođemo i mi ćemo tu da dođemo. Da nazvala dva čoveka ili 202, nije važno, svaki čovek nam je bitan i otićemo u najudeljenije selo negde gde niko nije došao proteklih 50 godina i ćemo da razgovaramo tamo sa jednim domaćinstvom koji ima neki problem. I to smo pokazali da je i to izvodljivo, da to radimo i kad nije izborna kampanja. Da, nekako ste to radili kada ste bili opozicija, a za razliku od vaših prethodnika koji su bili nedodirljivi, dakle, današnje opozicije, ja sam kao svi građani imao određene probleme, da komunalne ili neke druge, gde sam pokušao ranije da ostvarim, ne samo kao opozicionar, već kao građanin, neki odnos da tražim da se reši neki problem sa ljudima koji obavljaju vlast, da li odbornicima, da li načelnicima, da li direktorima, bilo čega u ovoj zemlji, pa to nema šanse da do tih ljudi dođete. To nije bilo teoretske šanse da dođete. Jedina mogućnost je bila da znate nekog koja snima direktno prijatelj, koja snima po znacima navoda nekoj kombinaciji, pa da nosite poklone. Pa svi su im takvi bili. Svi su im takvi bili. Vrata nijednog predsednika opštine iz te žute koalicije nikada nisu bila otvorena za ljude. Sve je bila farsa. Ako je nekad neko otvorio vrata, otvorio je trenutno pred kamerama, nekoliko minuta snimio na pokrivalica, posle toga se vrata zatvore i tu je kraj priče.
zapravo vrata su bila otvorena samo za one koji su njima obezbeđivali direktno novac u njihovim džepovima. E, te su onda širom otvornih vrata primali. Jasno. Mi smo primali ljude koji najteže žive i najsiromašnije žive. E, to sam tela spitala. I mnogi pitaju od njih, ismejavaju na društvenim mrežama, pa kažu primate ovu sirotinju. Pa te ljude ste vi učinili sirotinju. Te ljude ste vi opljačkali, uzeli ste im budućnost, im oteli, oteli ste im kuće, oteli ste im stanove, imanja, novac, sve živo. I što sad reći takvim ljudima? Razgovor je jedno. Pomoć konkretna je nešto sasvim drugo. Naravno, njima je bolje i sami tim što ste vi došli, ali kako vi možete sada da pomognete tim ljudima i kako ste im do sada pomogli? Evo, pa prvo, svako ko se, da kažem, latio posle se bavi politikom kao javna ličnost, ne samo da bude član stranke, već da ima tu mogućnost, evo, ne može svako doći da razgovara s vama u emisiji. Znači, ja imam tu, da kažem, po znacima navoda neku vrstu privilegije kao predstavnik građana da mogu da u medijima razgovaram i sa novinarima o problemima koje građani imaju i da te probleme javno iznesem. I na taj način, to je jedan vid da alarmiramo javnost, da javnost čuje da postoji neki problem, ako ga neko na lokalu nije rešio. Bio ni Srpske napredne stranke, Demokratske stranke, odakle god. Znači, moj cilj kao narodnog poslanika jeste da izazovem reakciju javnosti na određeni problem i da ukažemo da kažemo tu imamo problem. I taj problem ne možemo da zatvaramo oči pred njim i da kažemo ne dešava se ništa. Kao što je bio problem sa taksistima, pa je problem rešen dogovorom sa predsednikom Republike, sa vladom Srbije, ali smo mi otišli da razgovaramo, i kolega Marković je bio zajedno sa mnom, otišli da razgovaramo s taksistima. Ne prosto s organizatorom protesta, nego razgovaramo sa ljudima koji su tu, koji jedu taj hleb. Da čujemo koji su njihovi zahtevi, ne može sve da se ispuni odmah, ne može ni, mislim, prosto imate neka spisak muzičkih želja koje biste hteli, a nije sve realno. Znači, odemo da razgovaramo sa ljudima, to je ono što ljudi traže. I ljudi su rekli, pa niko s nama nije došao nikada ni da razgovara, niti da nas sasluša o bilo čemu. Znači, tek su ljudi iz Srpske napredne stranke obratili pažnju na skretanje, nije problem, možda nije problem, ali su obratili pažnju na tu grupu ljudi koja ona nešto ukazuje. I sa njima rešili da razgovaraju. I to je razlika, recimo, između predsednika Republike Aleksandra Vučića, koji, kako oni kažu, spušta se na nivo taksista ili radnika, na čijem nivou da bude. Taj čovjek je tu izabran glasovima svih tih ljudi. I ima obavezu da razgovara sa njima i zato ga i mi podržavamo, jer je jedini u ovoj zemlji koji iskreno i zaista, zajedno sa, naravno, tim ljudi koji je izabrao, razgovara sa ljudima i te probleme rešava svakodnevno. Pa bio to problem ljudi koji su na ulici kao taksisti, bio to problem ratnih vojnih invalida, bio to problem ljudi koji su bili u Bristolu pa ih zloupotrebljavao Balša Božović. A te probleme na kraju je rešila Srpska napredna stranka. Da. I pored dve posete turskog predsjednika i ruskog premijera. Naravno, mlađe, pa dakle, zato što njemu građani na prvo mesto. E sada, kada građani imaju egzistencijalni problem, konkretno, rekli ste, razgovarate sa najsiromašnijim građanima, kako njima pomoći? Znate šta, vi ste tu kao posrednik, pretpostavljam, samo, vi ne možete ništa... Pa ne možemo mi da izvadimo nekom novac iz džepa i da platimo račun za struju. To je nerealno. Mi smo u Skupštini grada imali ljude koji su dolazili sa više stotina hiljada dugovanjima za struju. I kažu, ja reši mi to. Pa to ne dobro, može tako. Dobro, jasno, niste ni zapošljavanje, ali... Zato što su naša stvarna slika, da kažemo, političarima tada... Da li možete vi da posredujete, recimo, da kažem, građana... Stvarna je slika o političarima, poslanicima, odbornicima, da su to svemoćni ljudi, ljudi s Marsa koji kad se pojave u nekoj instituciji mogu sve da reše. To nije tako. Niti je to dobro da tako bude, jer onda klizimo u nešto drugo. Onda klizimo u anarhiju, u neko ludilo u kome smo živjeli prethodnih 50-60 godina, u kome je političar bio taj koji je mogao i trebao sve da rešava. Sve treba da rešava sistem i institucije putem zakona koje donosi parlament. Mi smo tu kao narodni poslanici ili odbornici da odemo da razgovaramo s ljudima, da vidimo šta njima eventualno u okviru rada funkcionisanja celog sistema nije dobro, što možemo da onda kroz izmene, dopune određenih zakona ili eventualno nekih novih zakona ispravimo i poboljšamo da ljudima stvari funkcionišu lakše i bolje po njih. To je ono što je uloga narodnih poslanika. Mi ne možemo da smenimo direktora, ne možemo da zaposlimo nekog u javnom preduzeću. Ljudi, neko dođe traži posao. Ljudi, ja ne mogu da te zaposlim u gradskoj upravi. Ali ako znate nekog privatnih koji otvorio kompaniju, privatnu firmu, da kažemo, čovjek traži radnike, možda mu se javiš ako mu odgovara tvoj obrazovni profil i ako on smatra da ćeš ti njemu donositi profit, on nema razloga da te ne zaposli. I upravo je to ono što sam htio da vam kažem, da zapošljavanje u javnom sektoru treba da postane neki način relikt prošlosti. Da svi traže, ko se zapošljava, novo završio školu, obrazovan čovjek, nema razloga da beže od privatnog sektora. Jer tu su i najveće plate. Evo sad investicija koja je došla iz Nemačke u Pančevo, prosečna plata 1700 evra. To nemate u javnoj upravi.
Znači, Pa mnogo pretpostavljam da bolji su imali život neku je veću tu nego... sigurnost Pa kada je zato reč što je o tako bilo u državnim onom nivoima. komunističkom Da, prosto periodu. to je tekovina Ali mora sve nekog to da se drugog menja vremena. vremenom. Ono što je meni bilo interesantno, vas ponekad posete i umetnici i onda vam ovako na Jeste. slikovit način predstave kako to izgleda opozicija danas u Srbiji, što znači su ljudi vrlo svesni Jeste. svega Pa toga. jedan dramaturg je bio juče kod nas i doneo je, naravno, fotokopiju boje slike koju je napravio i danas je ponovo došao do Skupštine Srbije i mi donese to kao poklon svoj. On je čovjek napisao i neke drame i komedije neke vezano za pljačku celu koja se Srbiju zadesila od strane opozicije, ovog dela opozicije koju prevodi Dragan Đilas danas. To je jedan divan čovek koji je posvetio ceo svoj život borbi za neku pravdu u Srbiji i mogu da vam kažem da po znacima navoda nije uopšte profitirao čovek u tome. On je duboko postradao u svemu tome. Taj čovek je na kraju bez posla, ne radi nigde, teško živi, ali opet i pored toga što teško živi, on smatra da je Srbija na pravom putu, ne gleda sebično stvari. I ne smatra da mu je Srpska napredna stranka kriva za težak život u kome se nalazi danas, već više decenija u kojima je Srbija pogrešnim putem se kretala. I to je nešto što hoću da poručim našim građanima. To što danas imate nešto što je teško ili što nije dobro, jeste ono što je trag prošlosti. Ono što imate unazad 50 godina. Sistem ovde nije funkcionisao. Ovde su funkcionisali pojedinci u okviru sistema. A sistem je bio taj koji je bežao od građanina, a građanin je on trčao za njim i probao da rešava nešto jadan u okviru tog sistema. I ništa nije mogao da reši. Kome god da se obrati, bilo to po zakonu ili ne po zakonu, nije mogao da reši nikakav svoj problem. Mi imamo dobar tim pravnika u okviru naše kancelarije za prijem građana koji pomaže ljudima savetodavno i zaista kada vidite neke probleme od pre 10, 15, 20 godina gde su ljudi skroz u pravu, gde su im uzimane čitave kuće. Imamo jednu ženu, divna bakica sa Čukarice, koja, ne mogu njeno ime sada da kažem, mislim prosto da ugrozim ženu, on njoj je, njenoj familiji, nakon drugog svetskog rata oduzeta kuća na Senjaku, koja danas vredi više miliona evra. Ona žena tu kuću nije uspela da vrati, zato što je, mislim, 96. ili 97. godine ona uknjižena na njeno ime, onda, pošto je naravno pravno neuka, neko se na to žalio, onda ukinuta je ta uknjižba, pa je to prekiženo posle nekog drugog, ženu nekog funkcionera, posle 2004. 5. godine. I to je strašno. Mislim, nažalost, ona iskoristila pravne mogućnosti, ali je neverovatno da se i to u Srbiji dešavalo, da privatna svojina nije ništa. Može da vam uzme, ako nekom dune, da vama uzme vašu kuću, to mu je lepo, to mu se sviđa, to vaše više nije. I tako je funkcionisala ova zemlja 70 godina unazad. Da je mogao ko hoće da dođe da vas istara iz vaše trafike, kriminalac, dođe lice s ožiljkom i kaže napusti to odavde, inače će molotovni koktel da leti. I takvi ljudi su nas obraćali i takve stvari su se dešavale prethodnih decenija u Srbiji. Ali građani koji dolaze kod vas, to je ono što sam rekla, kad sam postavila ovo pitanje, su svesni tog, kao i pomenuti gospodin koji je došao kod vas, kažete nema posao, teško živi, ali negde svestan je da je to sve u stvari A on se posledica čovjek jedne nalazi... pogrešne politike koju je vodila prethodna Tako je, tako je. garnitura. Mnogi ljudi su, nažalost, ostali negde na margini društva. Danas ne mogu da zadovolje neke svoje potrebe, ali shvataju da za njihovu decu se dobre stvari dešavaju. Njegova deca danas rade. Njegova deca rade, I oni ostali ga su u Srbiji, pomažu. što je Tako i jako ostali su bitno, ovde, da. da. Ja ću vam dati primjer, recimo, kad sam bio u Kuršumliji, jednom selu Tovrljane, upoznao sam ženu čija čerka radi u Leoniju. I ja sam slušao različite priče, kao i vi što slušate, da ljudi nose pelene po tim Jel, firmama, da da, rade bila za je ta priča 20-30 jedno hiljada vreme, da. dinara, da je to sve maltetiranje tih ljudi Da ne koji mogu da tamo imaju rade, pauzu, a ne ti znam. građani zapravo koji tamo žive jedva čekaju da nađu posao u Leoniju. Ili jednoj od 7 fabrika koje je predsednik doveo u Niš. I kaže ta žena, znate šta, moja ćerka je završila za zubnog tehničara, posle zaposlila se u Leoniju, radila je kao običan radnik, imala je neku platu na nivou proseka, napredovala, završavala razne kurseve, oni su procenili da na osnovu tih diploma koje je stekla umeđu vremenu je dovoljno dobra da obavlja neku važniju dužnost u njihovoj kompaniji i on danas ima preko 120.000 platu. Znači, nije tačno da su sve plate 20, 30, 40.000 dinara u kompanijama koje dolaze, zavisi od vašeg obrazovanja, zavisi od onoga što vi možete ponuditi na tržištu. Pa ne može i ista plata da bude sa osnovnom i srednjom školom, kao i neko ko je doktor nauka i ima znanje koje se na tržištu ceni.
kao što imate zanate koji se traže danas u svetu ili u Srbiji i koji se plaćaju. Prema tome, onoliko koliko znate, toliko na tržištu vredite i toliko ćete biti plaćeni. Mi moramo da se naviknemo da nije više socijalističko-komunistički period gde vas plaćaju po partijskoj knjižici, nego vas plaćaju po znanju koje imate, koliko stranih jezika znate, šta ste završili, da li je to znanje u praksi primenjivo ili nije primenjivo, pa onda tu dođemo do priče o dualnom obrazovanju, koje su svi napadali, da je to nekako, ne znam nijakakva zloupotreba dece, da je to iživljavanje, da je to robovlasnički sistem. Pa što to robovlasništvo ima Švajcarska, što ima Nemačka, što imaju sve te najrazvijenije zemlje u Evropi, imaju dualno obrazovanje, ali ne treba Srbija da ga ima. Zbog čega? Da biste radili kod Đilasa za 30.000 dinara. Da bi vas neki Đilas ili neki, ne znam nija, Šapić ili neki Bijelić ili Bastać ili neki drugi idioti, da bi vas oni krali i pravili blesavima. Da na njihovim listama budu njihove porodice, njihova familija zbog toga. Ne, ja mislim da Srbija danas ide u dobrom pravcu i to građani vide. I zato toliko podršku ima i SNS i Aleksandar Vučić. Jeste, ali postoji i ona druga strana medalje gde opozicija konstantno preti predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i ministru policije Nebojši Stefanoviću, i to ovako sve češće i češće. Pretpostavljam zato što idemo uskoro tako i u kampanju. Dakle, izbori su na svim nivoima na proleće i posebno to samo deo neke uvertire koju gledamo u stvari prilikom svih izbora. Pa to je igranka jedne grupe ludaka u okviru dela opozicije. Ja slobodno volim tako da kažem, neko kaže da imam preoštar jezik, ali znate, za njih ne možete u srpskom jeziku da nađete neku blažu reč sa svim to grupa ludaka, lopova i idiota. Ali taj moment da im je predsjednik Vučić kriv za najobičnije stvari, što pa su možda Vučić je, toj grupi se razveli ljudi kriv, ili zato što je danas ne znam, što su raskidali napolju, sa dečkom ili devojkom. Njima je apsolutno za sve kriv. Oni kad ustanu ujutru, da kažem, oni kad ustanu ujutru, njima je kriv Vučić što su ustali. Onda im je kriv zato što će biti sunčano ili pada kiša. Primjer, ili nešto, tako, apsolutno se nestane voda u tog momentu, kriv je Vučić jer mora se raskopa ulica i opraviti cev. Znači, apsolutno je kriv, ja sam nekoliko njih video po živim u starom gradu. Da i kiša kada je padala, sve, onda svaki dan Vučić, što nema kišobran za svaku čovjeka na mu dan ulici. Prosto, to je bolesna atmosfera koja se stvara kod tog dela opozicije, da je Aleksandar Vučić za apsolutno za sve kriv što se njima dešava. Prvo su oni krivi za sve što im se dešava i krivi što i građani neće. Jer kad ljude opljačkate, koliko su ih oni opljačkali, grad zadužite za 1.200.000.000 evra, dovedete dug državni na nivo preko 60-70%, otpustite 300-400.000 ljudi, dovedete nezaposlenost na 25%, rast vam bude ogroman, minus 3,5%, pa kako ljudi da onda vas vole? Kako vama svako jutro da bude lepo onda? Pa vama svako jutro mora da bude mračno, da mračnije ne može da bude. I oni samo da se zahvaljuju Bogu što nisu u tamnicama, u zatvorima. Koliko su ovaj narod unesrećili i koliko su ovu zemlju unazadili. Pa ne možemo 50 godina narednih da se izvučemo samo iz onih problema koje su nas oni uvukli, da kažemo samo problema koje su sadili u glave ljudi, da će sve da se reši mitom, korupcijom, da treba veza za sve, da... Ali mislim, ipak i pored svega ovde je drastično smanjena nezaposlenost sada, za razliku od 2012. godine. Sada je 10,3%. To je rekordno, u Srbiji je rekordno niska nezaposlenost. U Beogradu je ta nezaposlenost, da kažem, još daleko manja nego što je na nivou cele Srbije. Naravno, Beograd je centar i regiona, mogu slobodno tako da kažem. U Beogradu turista daleko više iz godine u godinu ima, zato što Beograd baš lošije izgleda iz godine u godinu. Zato što u Beogradu ništa ne valja, zato dolaze ljudi sa svih delova sveta da vide šta to ne valja. Fontane, ne znam, na Slavi, sada trg, sad je trg problem. A moli, Jeftina, oni su... Projekat muzičke fontane je bio, izgleda super, ali evo muzička fontana, odlična tema. Dok je ta fontana trebala da svira Đilasu na Slaviji, ako pobedi izbore, onda je to bilo dobro. E, pošto je ta fontana počela da svira i završio neko za 5 puta manje novca nego što je on nudio, e onda ta muzika ne valja i onda će to da budi građane okoli da smete ljudima. I to je onda, jedna žena mi reče da bude da se udavili tamo, mislim, to je njihov rečnik, mi udavimo, tražimo banderu i tako dalje. Znači, kad je projekat koji je uradila ova vlast, a oni su hteli prema muzičku fontanu, to bi ono što je epohalno sjajno za Slaviju, da se izmesti grob Dimitrija Tucovića, napravi spomenik s druge strane trgu Slavija, to je sve bilo super. E, kad je došla Srpska napredna stranka i rekla, ajde da uradimo ovaj projekat samo za manje pare i da neke stvari izmenimo koje nisu praktične za grad, nisu dobre, e, taj projekat sad ne valja. Pa onda se opredela, to valja ili ne valja. Trg Republike... Svi evropski gradovi, razvijeni gradovi imaju i upravo takve trgove. I takve fontane, grad jedan mora biti zapravo a da vam kažem, oni su navikli na mrak. Zbog oni su navikli investitora i ljudi koji dolaze. Pa vi očekujete od kriminalca da on ulaže u grad.
Pa on gleda da ulaziš, da uloži tamo da mogu da se vrate pare, da može da uzme novac od kombinacije, ni fasadu nisu radili, nisu mogli da kradu na fasadama. Pa ova vlast je Sad se danima više raspravlja o stotina kockama na fasada. trgu, mislim, to je Pa, ali potpuni jedan, ovaj i apsurd, te da. kocke, i to je dobra tema. Mi imamo mnogo tema, danas možemo tri emisije da snimamo, Pa samo o Trgu Republike. zato što opozicija Toliko sve toga, vreme tako je. fabrikuje Pa što oni nisu normalni? konstantno Oni nove afere. putem medija stalno lažu javnost Izmišljene, i naravno. obmanjuju ljude. I govore da za tu grešku koja se dogodila na Trgu Republike, pa kad su oni priznali neku grešku? Nikada. Njih su sve bezgrešno bilo. Rekli smo, i to je i zamenik gradonačelnika rekao, dogodila se greška, firma koja je angažovana da izvodi radove na Trgu Republike, ona će da te radove nastavi da radi, da ispravi tu grešku o svom trošku. I novac koliko je dogovoren da će biti isplaćen toj firmi za sve radove na Trgu Republike će biti manji nego što je dogovoreno ugovorom. I to je Goran Vesić lepo čovjek objasnio pre neki dan u jednoj televizijskoj emisiji. I lepo rečeno, izaćemo tačno, ako se ne varam, 1. novembra, u toku novembra, ugovore koliko koštaju radovi na Trgu Republike. A ne da se nagađa 11 miliona, 100 miliona, pa što nam nisu nikad rekli koliko je koštao ugovor most preko Ade? Što to ne kaže Dragan Đilas? Da, to Da se je još košta pola uvek ne milijarde zna, evra. da. Pa pola milijarde koštalo. A neki stručnjaci koji se bavimo stogradnjom kažu da taj most ne može da košta više od 130 do 150 miliona evra. Pa gde su te pare? Gde je 350 miliona? Pa Srpska napredna stranka, da vam kažem, oni stalno su njima puno usta brige o trudnicama, o ženama. Pa je bio jedan put neka šetnja gde je nesrećni Balša šetao i kaže mame su zakon. E, bravo, car. Kad su mame zakon, što si onda mamama ti sa svojim pajtosem Đilas ostao dužan 400 miliona dinara? Što si mi ostao dužan 400 miliona, ako su mame zakon? A pošto su mame zakon Srpskoj naprednoj stranci i ovoj vlasti, mi smo sve te dugove koje su oni napravili vratili. I prepolovili dug grada Beograda. I spustili javni dug države na negde oko 50%. I pašće ispod 50%. Pa zaposlili još 300.000 ljudi za prethodnih 7 godina. Pa otvorili preko 200 fabrika u proteklih 6-7 godina. Pa sad ajde vidimo za koga su mame zakon. Pa ova vlast je donela prve podsticajne mere za Tako rađanje, i jednu sjajnu za natalitet. kampanju Tako je. o Pa povećanju što oni nisu ništa nataliteta, toga da, uradili? koja je u toku i dalje. Tako je. Pa ne znam, oni jure gradonačelnika Beograda po knjezi Mihajlovoj, ja mislim da to nigde u svetu nema. Pa prvo, nigde u svetu nema da kažete da sebe ste normalni i spaljujete knjige. Dobro, to je To mogu posebna, potpuno da, nenormalni ljudi da tema, rade, da, i to je pogotovo što nešto ta što je ovako knjiga, izazvalo dosta ne svete knjigu o svojoj pažnje. državi, o svom gradu, da li manjem ili većem, pogotovo glavnom gradu, da vezujete za neku političku ličnost. Pa onda svoj bes prema toj političkoj ličnosti, bio opravdan, neopravdan, sve jedno, iskaljujete tako što ćete da cepate i spaljujete knjige. I to da radite javno, mislim, to je potpuno bolesno. To pokazuje samo nedostatak političke ideje, nedostatak takta, nedostatak elementarne pristojnosti i kulture, najblaže tako da se izrazim, da ne upotrebljam neke grublje reči večeras, na strani tih ljudi. Pa evo, jedan, Marko Bastać, neću da govorim, što on čovjek potpuno nije normalan. On koji radno vreme koristi da vozi trotinet po Trgu Republike, da maltretira radnike, da ruši ograde, znakove, on se najbolje bori sa ogradama. On je tu potpuno pobedio. Nokautirao je sve ograde na Trgu Republike, samo što nije radove uspeo da zaustavi. I neće uspeti da zaustave ni Beograd, ni Srbiju, nastavit će da se razvija, ali bi ja voleo, to vam kažem sad, ne samo kao član stranke, kao građanin, da za te radove koji su kasnili na trgu i troškove koji su time prouzrokovani gradu, da ti ljudi koji su to radili i koji su krivi, plate to iz svog džepa. Pa onaj novac što je švercao 13 i nešto hiljada evra, da on to čovjek lepo uplati te pare što je grad oštećen zbog kašnjenja radova. Znate, to bi ja volio. A što tiče paljenja samih knjiga, pa to su samo nacisti radili 30. godina prošlog veka. Videli ste kako se to završilo i kažu da ko pali knjige, da će paliti i ljude. Naravno, ja Paljenje verujem da se knjiga, to u Srbiji ne može cepanje desiti. zastave i A to ostali performansi koje smo imali je priliku da umetnost za njih. vidimo. Kad pocepaju srpsku Da. zastavu, to je njih umetnost. Njima smeta srpska zastava. Njima smeta jarbol sa zastavom. Njima smeta autoputeve i Miloš Veliki. Njima smeta što je to A mi... potom pričaju o diktaturi. Tako U je. diktaturi I je to u nemoguće medijima. uraditi takvu I to u stvar. medijima Prosto to priča o bi bilo odmah diktaturi. sprečeno da je to tako. A pazite, tu u medijima govorite o diktaturi i medijskom mraku. Ja sad kod vas da kažem, ja ne mogu da stignem da kažem ništa o ovoj emisiji, koliko bi to zvučalo glupo. Vi ste rekli da ćete na Facebooku i na ostalim društvenim mrežama Da. objavljivati serijal o Đilasovim aferama. Da. Pretpostavljam da će to biti neki video materijal ili Da, kako? pa već sam počeo da radim.
i to moram da kažem, da deo opozicije, kad sam, pošto sam ja prvi krenuo da snimam te klipove, pre dve godine, su me zvali neki ljudi koji nisu naši glasači, kažu, ma to ono je, kaže, potpuno idiotizam, to ko bombaš sam ubica u Americi, a pritom, eto, ti ljudi pokazuju elementarno znanje da ne znaju takve stvari danas u svetu, potpuni hit, da snimate svoje videoklipove, da se to zove vlog na YouTube-u, da se na taj način možete lakše komunicirati s ljudima na društvenim mrežama, s onim ljudima koji nisu u mogućnosti da dođu da, do vas fizički. Da, moguće interakcija, da, interakcija, tako, uživo, momentu, live. Da. Znači, to su ljudi koji apsolutno ništa ne znaju, o tom svom neznanju, oni počinju da vređaju, da omalovažavaju, da ismejavaju sve to. A oni su i vama pretili, ovaj, jesu, i to su i realizovali. Čak i pokušali tako, izlupali su mi auto. Jesu, auto moje supruge su izlupali u ulici pored naše zgrade. Nažalost, tu sigurnosnih kamera neko nema. Neko odgovarao za to do sada? Pa nije niko, naravno, odgovarao. Prosto niko nije odgovarao, mi smo morali da platimo tu štetu. Bitno su me prozivali da li auto prijavljen ili nije prijavljen. Evo, ja javno sve mu tome pričam. Da li će neko od tih koji pitaju da je prijavljen i da li je prijavljen da ispita ko je mogao da nastrada u tim kolima? Će to neko da mi kaže? Ili je suština da li je prijavljen? Pa su onda izmišljali da je automobil u vlasništvu, ne znam, nijakog ministarstva, sekretarijata. Pa imamo papire kod mene kući, dođite ako zanima to. Neka dođe Marko Bastić kod mene da pokaže papire. Neka dođe onaj Belingar iz opštine. Neka dođe oni svi da vidite papire. Evo ja ću kući da dođem. Vi ste rekli da vama politika ne služi da biste skupljali lajkove ili da biste dobijali popularnost, to mi je jako interesantno, to često ističete, nego eto da bi se prosto videli rezultati, da se nešto uradi, da se svi zapravo oko te ideje da se nešto u Srbiji konačno radi okupite, dakle da nije cilj samo ovaj, da kažem, jurenje tih lajkova. Pa znate šta, kad bi se bavio politikom na način da skupljam lajkove i da se nekom dopadnem, verovatno ne bi ništa radio na društvenim mrežama. U smislu otvorenog obraćanja ljudima. Da im kažem stvarno kako stvari stoje, da im kažem da neke stvari moraju sami kod sebe da menjaju, da ne može sve država da menja sama, da država smo svi mi zajedno. Iako se mi pojedinačno ne menjamo, onda ne može ni država da se promeni. Ta promena prvo počinje od svakog od nas u našoj glavi. Ako mi u svojoj glavi ne promenimo poglede na državu, nego čekamo, kažemo, ova stranka treba da me zaposli. E, ali zašto zapošljava ove neke tamo ljude, neka stranka? Pa čekaj, odluči. Ili hoćeš da stranka bude biro za nezaposlene, ili hoćeš da stranka bude mesto gde se donose ideje, vizije kako se menja društvo u celini, kako se menja sistem, da bi ti bilo bolje. Pa sad odluči, hoćeš socijalnu kategoriju kao stranku ili hoćeš realističnu stranku koja ti kaže da imaš problem, da ćeš da ostaneš, da ćeš ići u bankrot ako ne uvedeš mere fiskalne konsolidacije, ako ne budeš štedeo da ćeš da propadneš, ako ti hoćeš nešto drugo da slušaš, nikakav problem nije, ali ja ću da ti kažem, kad mi ljudi pošalju poruku društvenim mrežama, premesti me iz, ne znam, neke policijske uprave u neku drugu, kažem, ja to ne mogu da ti uradim, jer to nije narodni poslanik ne može da ti uradi, i to moraš sa svojim starešinom da vidiš, da razgovaraš s svojim pretpostavljenima u okviru posla gde radiš. Ako si dobar, ako zaslužuješ šta je premešta, premestit će te, a to nemoj da tražiš od političara da te premešta. E sad, tu još vodim u sebi bitku kao društvo i to je moj kolega Đukanović često isticao, nemojte ljude me zovete da bi vas zaposlio, nemojte me zovete da biste uknjižili stan, nemojte me zovete da biste dobili sudski postupak negde. Da se negde urgira da tužilaštvo. Je ove Đuka advokata. Pa bilo neki da kaže, ajde zove, pa ne mogu to da radim. Pa kaže, sve se može kad se hoće. Pa rekao, ako si na to naviko nekada, odvikni se od toga. To vreme je prošlo, menja se, verovatno ima još nekih ljudi koji žive u toj prošlosti i predsednik Vučić je, da kažem, slobodni i žrtva možda nekad svih tih ljudi koji vole nekako da se povuku u ladovinu, da se ne vide, da se smeju nama koji radimo, da kažem, aj, po selima, ma šta će tamo, od ljudi u restoranu, u kafić, na baze neki da uživaju, šta će u nekom selu kod Sremske Mitrovice. Ili dođe čovjek u opštini, obraci, kaže, idi ti kod Srbe Filipovića, obraci njemu. Onda vređate ljude, onda nemojte se ljutiti na te ljude kada oni dođu kod Đuke, kod Srbe, kod Ace Markovića, kod nekog od nas, pa su zadovoljni našim radom. Jer ja neću da odem na bazen, ali ću taj dan da razgovaram sa ljudima. Ja sam izabran dok sam narodni poslanik, ako ne budem bio, dobro, ću da idem na bazen. A dok obavljam dužnost da sam izabran da razgovaram sa ljudima, onda ću da razgovaram sa ljudima. Predsednik Vučić je rekao da će uskoro izneti podatke koliko je utrošeno novca, koliko su javna preduzeća potrošila, koliko je država, gde je novac odlazio i sve će izneti građanima transparentno, ali dobro, to je nešto što on radi od početka, dakle nema tu tajni kada je reč o podacima koje građani bi trebalo da znaju. I evo, ja bih jedan komentar na to, pretpostavljam da bi podržao ja celu tu kažem, priču. Naravno, pa svega, to ste ja negdje i nedvosmisleno rekli. Tako, ja sam rekao ko najveći za Partizan.
I to, Da, to sa zaboravila sam i predsednikom. klubove, da. To je jedina stvar gde smo na suprotnim stranama. Ali naravno nisam ja neki ostrašćeni navijač, prosto volim klub za koji navijam od malih nogu i nije to sporno. Ali nešto drugo sporno. Da kada odim na utakmicu, oni tamo viče Vučiću, ne znam šta i tako dalje. Pa čekaj, kriv je Vučić što on nije odbranio penal, što on nije lepo šutno lupadao gol. I za to je krivo to. A za sve. To je neverovatno što vi možete da čujete na stadion kad dođete. Ljudi odporatno ponesu ih emociju u tom momentu pa govori ono što ne misle. Ali to je neverovatno. Mislim, i ekipa ne igra dobro, pa nije Vučić dao pare. A zašto da im daje pare? Kakve rezultate? Pa ja, kad pričam s prijateljima, kažem, možda ne bi dao futbolerima najviše. Dao bi ovim odbojkašima. Ljudi prvaci Evrope, odbojkašicama, vaterpolistima, Đoković. Pa taj čovjek je napravio karijeru u svojoj državi, mu nikada nije ništa pomoglo. Šta je država pomogla porodici Đoković kad su oni stvarali od njega svetskog šampiona? Ništa. Šta je država nekad ranije pomagala vaterpoliste? Ništa. Vaterpolo nam propozvano je prethodne vlasti, jedan funkcioniše u klubu i vadi se nekako sad da se pomogne tim ljudima kada im se obeća za medalju nešto, to zaista dobiju. I ljudi zaista to dobiju. Ali imate problem, sad kažem, sistemski da sve to funkcioniše. Imate dovoljno para kako imamo uspešnih sportista s jedne strane. S druge strane imamo gladne klubove koji, i navijačke grupe koji napadaju predsednika Republike jer im stalno malo para. Pa onda nije Partizanu dao, dao je više Zvezdi. Zato što predsednik navija prijatno čovjek za Crvenu Zvezdu. I sad ne smije ni da navija, verovatno, ni za koga ne smije bude opredeljen navijački. Jasna je stvar, neki podataka se i došlo, koliko je kome dato novca, otprilike jedni i drugi su slično dobili. Slično para. E sad, da ste vi angažovali dobre igrače, da ste uzeli dobrog trenera, pa ne može Vučić da vam nađe trenera. Mislim, prosto morate sami da imate dovoljno stručan kadar u svog kluba. Dođe nekad i takav period da ne osvete možda bi titule. Možda bi bilo bolje da nađe, možda bi bolje funkcionisao. Možda Vučić da pronađe, možda on da dođe trener iz Zvezde i Partizan, pa bi onda pobedili u Ligi šampiona Tottenhena i bilo 5-0 ili bi bilo, ne znam. Ali je super, kažem, evo, mnoge stvari se u sportu isto dešavaju danas drugačije nego što je bilo. Recimo, nekada su ovaj Đilasovi prijatelji koji su vladali po lokalnim samoupravama uzimali pare iz Ministarstva sporta da, recimo, renoviraju sločionice. A te ljude niko nije video od nas, što je jako interesantno. Odete tamo u taj klub. Da vam kažem, odete u taj klub gde su uzete pare za sločionice, ne postoje ni sločionice, ne postoje ni klub. Znači, to je potpuno nenormalan život bio u ovoj zemlji, gde ste mogli da uzmete pare za nešto, a da pritom to nešto ne postoji. Imate Heterland kao odličan primer. Postoje ruševine, sad se možda i malo govori o Heterlandu, kao primjer pljačke u Vojvodini. Da, novac od dece uzet. Tako to je, metajniku razvoja. To je nešto što je stvarno jezivo. Tako je. Narodna poslanica Marinika Tepić, vaša koleginica, doduše iz opozicione stranke. Ne, neradnici ne budu moji kolege. Izjavila. Oni samo primaju platu, po tome smo isti. Inače, sve ostalo... Najnovija njena izjava je da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ali i Srpska napredna stranka, treba da objasni, evo, ja ću nju da citiram, kombinacije koje imaju koje su imali sa nekakvim Palestincima koji izvoze oružje na Bliski istok. Nije moguće. Evo pa, šta to znači? Ja stvari moram da pitam šta sad to znači. Pa pazite, ta dama, razvoj ste koleginice, koja ne mogu da shvatim da neko može da prima platu, a da ne dolazi na radno mesto. I kad bi ljudi, da kažem, ustanovičeno obični, ne volim taj izraz, ne dolaze, ili vi ne dođete na svoje radno mesto, najće drugoga na televiziji, nećete vi biti na njoj. Oni neće, naravno, biti poslanici, uveren sam, jer građani neće njih glasiti bojkotovali, ne bojkotovali, ljudi njih neće. Ona prvo treba da objasni kombinacije njenog bivšeg šefa, ne znam vjerojatno koliko, pošto je pomenula za godinu dana šest stranaka, Zorana Živkovića, koji je čovjek uzeo novac iz budžeta za vinariju, pa eto, meni je deda pokojni nekad imao vinograd, pa znam da vinograd treba 15 godina dok proradi, a on njemu je proradio za par mjeseci. Pa čak i vino uspio za to vrijeme da proizvede. To je neverovatne moći koje on imao. Pa smo čuli da je on to vino nešto švercovao, pa ga je prepakivao ovde u domaće flaše, pa stavio svoju etiketu. Znači, kod njih je sve sumnjivo u tim njihovim poslovima. A što je još značajnije, postoje papiri, čovjek je priznao da bi subvenciju. I uzeo novac iz budžeta pola miliona evra. E to može ono da objasni, recimo nama, to je interesantan podatak. Možda nam priča recimo o Draganu Đilasu i Pazl gradu na Voždovcu od nekoliko stotina hiljada evra. Pa da, taj Pazlograd nije bio ni izašta, prosto niste smeli djecu opuštati tamo jer nije imao ni upotrebnu dozvolu, ni bezbednostne provere nije prošlo, ni građevinsku dozvolu, ni projekat, ništa.
u njih projekat nije bilo potrebe postoje. Šta će vam projekat kada je Đilas rekao to treba se napravi? Ne treba projekat, samo sazidate to, platite kome treba i sve u redu. Ne, neće ovi drugi nikad doći na vlast, neće nikad niko to moći da proveri. E, došli ovi drugi na vlast, pa proverili i Pazl grad, ponekrpene Terazije na Novom Beogradu, pa proveravaju i rekonstrukciju Nemanjine, pa bulevar Kralja Aleksandra, pa sve te više milionske pljačke, nigde nije ispod milion evra, razgovarali smo miliončeta. I, a Đilas, pošto je došao do 619 miliona evra, on sad se lako farlja sa milion, dva, tri gore dole, to je njemu sve jedno. A kad građani to čuju, njima muka, ljudima se povraća od toga da se neko farlja, znate, to je između milion i pet miliona, tako kažem, otprilike. A ljudi pa, plata 500 njemu evra. Njemu je tako, da. A njemu to sve jedno, šta njemu znači par miliona evra? Ništa. Kad je od ljudi običnih, taj isti Đilas oteo milijardu i 200 miliona zadužio grad. Njemu naravno da milion nije ništa. Zašto se on bavi politikom uopšte, a ima toliko novca? Pa čak je bolestan. Dragan Đilas je bolestan osoba. S tim novcem može se dodati bilo gde. Pa gde će dodati? On je čovjek naviku da krade, on je kleptoman. Ti ja razumijem njegovu nervozu. Vi kad neko ko navikne da krade i da živi... Mislim, da je pojenta da uzmete sa svoj novac i da negde odete. A ne može, pa ne možete. On je bolestan, njemu treba pomoć ozbiljnih medicinskih ustanova. Da, ne samo istražnih organa policijskih, nego i ljudi koji su iz psihijatrije. Da vide šta tom čovjeku fali, kad on stalno ima potrebu da se dočepa neke nove kase, on kako nanjuši, izrazi to oštar njuh kad su u pitanju pare. On je osetio, neko vreme se nije bavio politikom, navodno, pa je nanjušio da je kasa puna i kad je osetio miris para u kasi, on je krenuo da kidiše na predsednika koji je napunio kasu, da ga istera iz predsedništva Srbije, da ne znam ja šta se uradi, da mu preti, ne bi li ovaj čovjek odustao od borbe za Srbiju, a da on se što pre dočepa kase, ne može čovjek izdrži, krizira. On kad, iako je pun džepa, on naviko je da puni nove, samo stoje oni džakovi kući prazni koje je pripremio da puni pare. Neće ih nikada puniti. Moram za kraj da vas pitam, gospodin Medvedev, premijer Rusije, je bio prilikom svoje posete Beogradu, bio je i u Narodnoj skupštini Republike Srbije, razgovarao je sa vama. Jel možemo da saznamo pa, dobro, nije razgovarao samo lično, se obraćao na posebnoj sednici. Kad kažem sa vama, mislila sam o poslanicima. Moram da se ogradim odmah. Iako mi je bila velika čast da sam razgovarao s predsednikom ruske vlade. Pa dobro, nije nemoguće. Pa naravno, mislim, ali da kažem, prvo ta poseta je za nas izuzetno značajna. Kada predsednik jedne velike zemlje, da ne kažem velike sile, poseti vašu državu ili predsednik vlade, to pokazuje vam stav te zemlje kako ona vas gleda u svojim strateškim zamislima i idejama, planovima, kako posmatra tu zemlju u koju su došli. Kada vam dolaze ljudi koji su niže rangirani kod vas, onda pokazuje kom ste nivou prioriteta toj zemlji. I ništa tu nije sporno. Mi hoćemo partneri na zapadu i na istoku i severu i jugu, potpuno nam je s te strane svejedno dakle će novac doći i firme u Srbiju, ali dolazak i predsednika Putina koji je bio u Srbiji i predsednika ruske vlade Medvedeva pokazuje ljudima da je zaista taj odnos Srbije i Ruske federacije na jednom visokom nivou i da to nije samo priča, postoje i brojni sporazumi potpisani između naših država, postoji vojno-tehnička saradnja koja je vrlo obimna i vrlo uspešna, gde su govorili nikad ti avioni neće sleteti u Batajnicu, pa evo sleteli su, imamo više od 10 MIG-ova 29, četvrte generacije modernizovanih, i imat ćemo još, verujem, pa su došla ruska borbena vozila, pa će biti još pomoći, pa se pregovara i o nekim protivvazdušnim sistemima odbrbenim. Znači, u mnogo čemu nam je Rusija pomogla, kažu, vi ste to platili. Pa deo novca jeste izdvojen, ali koliko to košta na tržištu, smo dobili maltene džabe. I to zaista pokazuje odnos Ruske federacije prema našoj zemlji u svakom smislu. I ekonomskom, i vojnom, i bezbednostnom, i zaista Srbija mora da vodi računa o svojim interesima. Jeste strateško opredeljenje Ruska unija, jeste strateško opredeljenje, da kažem, taj zapadni deo sveta, u tom nekom smislu i geografskom i ekonomskom i tako dalje, ali mi s obzirom na situaciju koja je trenutno u okviru Europske unije da nekim zemljama neka obećanja koja su im data, a oni ispunili sve, nisu ispunjena. S druge strane, moramo da gradimo još čvršće veze i sa našim partnerima na istoku, sa prijateljima, sa Rusijom, Kinom, Indijom, jer tu zaista imamo prijatelje. Naravno, to ne znači da se mi odričemo svog strateškog puta i Rusija je toga svesna i nema ništa protiv toga, oni prihvataju naš strateški cilj, ali naše prijateljstvo se ne dovodi u tom smislu u pitanje. Rusija podržava Srbiju kad je u pitanju Kosovo i Metohija kao najvažnije državno pitanje za nas, nešto što je temeljno državno pitanje.
bez koga ako ne rešimo to pitanje, kao što je rekao predsednik Vučić, ja vam kažem večeras, ako se ne reši pitanje statusa Kosova i Metohije, mi ćemo doći u mnogo velike probleme za nekoliko decenija, gde ljudi nisu svesni kolike probleme to može da nam prouzrokuje sutra i ekonomske, bezbednosne i svake druge. Znači, to je neka, da kažem, neka rana koju moramo da zatvorimo na ovaj ili onaj način, maksimalno povoljno po sebe. Sigurno ne možemo sve da dobijemo što bismo volili da dobijemo. Meni je deda rođen u Uroševcu, deo familije u Prištini živeo, ali i mnogo bi voleo kada bi sve to bilo tako kako je bilo nekad. Verovatno ne može da bude sve kao što je bilo nekad, moramo toga da budemo svesni i mi, ali i ova druga strana mora da bude svesna da ne može da dobije sve što zamišlja. Jer ne može kompromis da bude da jedna strana maksimalno zadovoljna, druga nezadovoljna. Već moramo sednemo da razgovaramo i u tom smislu nam Rusija mnogo pomaže da imamo oslonac u jednom delu sveta, pa veći deo sveta i ne priznaje na kraju krajeva nezavisnost Kosova. Zahvaljujući politici, odgovorni predsednik Republike, da istaknem to za kraj, se i povlače evo, prvi put nezavisnosti, priznanje nezavisnosti Kosova. I njega napade kao izdajnika. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar i samo još jedna stvar, u nedelju će Srpska napredna stranka tako proslaviti 11 godina postojanja u Novom Sadu. Pretpostavljam da će tu biti reči i o predstojećim izborima. Šta vi očekujete? Da ćemo se videti naravno i kada krene zvanična kampanja, ali evo samo je za kraj. Pa evo reću, da iskoristim priliku, pozovem sve vaše gledalce da dođu u Novi Sad na obeležavanje 11. godine osnivanje Srpske napredne stranke. To ću vam reći još kroz jedan komentar. Na žena mi je poslala poruku na četu na Facebooku. Kaže, mene nisu zvali, niko me nije zvao na proslavu rođendana, ali mogu ja da dođem. Srpska napredna stranka nije samo stranka članova Srpske napredne stranke. Toliko o tome. Ona da je velika porodica Srbije. Ljudi se sami, autobus, da, mislim, ljudi se sami organizuju. Kaže žena, evo ja ću doći sa svojim suprugom i porodicom kolima. Ja mogu da uđem, ako naravno svaki građanin Srbije koji želi da prisustvuje 11. rođendanu SNS-a je dobrodošao i svakom se radujemo ko će doći taj dan u Novi Sad da zajedno proslavimo 11 godina. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.